U radu pre svega sa Paolom i u razgovoru sa njim nekako smo puno razgovarali o tome da ja ne mogu nekako igrati deo neke dijagnoze, niti da je ovo medicinska studija, već smo razmišljali šta je u pozorištu zanimljivo kada se igra jedan ovakav lik. I u stvari smo govorili o tome kako je ovo, ona doživljava gubitak, ali taj gubitak nije iznenadan, on je strašno postepen. I činjenica da ste vi svesni da gubite osobu do koje vam je stalo, a potpuno ste nemoćni da na taj gubitak na bilo koji način utičete, nemoćni ste čak i da pomognete da se taj neko koji odlazi oseti bolje, nemoćni ste da učinite da vaš život sa druge strane funkcioniše neometano, jer to je nemoguće. I to rastrzavanje je na neki način jedna paralela njegovom rastrzavanju svesti, njeno rastrzavanje unutar realnosti, postojeće realnosti. I naravno, užasno je teško prihvatiti da neko koga volimo odlazi, naročito kad se sa tim morate suočavati svakodnevno. I da, u tome je nekako i bila, čini mi se, u stvari osa oko koje smo Paolo i ja dogovorili da će Ana da se kreće.